I veliki pozdrav svima, dobrodošli u novi klip. Danas igramo San Andreas i pokazat ću vam jedan veoma zanimljiv mod, a to je bunker iz GTA 5 online. Evo me ljudi, nalazim se pored tog bunkera, inače lokacija se nalazi ovde, znači ovde se nalazi ova Area 59 i evo ga ovde. Inače još nisam ga ni kupio, tako da košta 170.000, tako da idemo, pritiskamo tab. Ok, malo neka scena, ovo ono. Ok, isto, znači isto nam pokazuje unutrašnjost bunker kao u GTA 5. Dobro, ovo je sigurno ulaz, pretpostavljam. Crni ekran, evo ga, bunker. Znači, ordevali smo ga za nas, to jest kupili smo ga. I Autors del mod Any 47 GTA Ray 400. Ovo je nešto na španski ili koji već jezik, to ne razumem. I kako bi ja mogao da, sigurno ovako. Uje. Ne seri, kako dobro. Inače ja sam vidio samo klip od tog lika, sam gledao. Inače, sada ga prvi put testiram. Okej. I evo nas, mi smo u bunkeru. Okej, okej, znači bukvalno je isto. Malo je samo izlaz drugačiji. Inače, gde se mi nalazimo da vidim? Aha, dobro, to je ta mapa. Ajmo da proverimo nešto, pošto imam cam hack. Da vidimo kako to izgleda odavde. Okej, poprilično je veliki koliko vidim. A vamo na gore ima ovaj izlaz kao. I ovo sa ovde vrata. Okej. Okej, ovo je poprilično veliko, tako da hajmo da vidimo, da ga istražimo. Da vidimo gde se šta nalazi. Ja ne znam gde prvo da idem. Hajmo ovde. Da vidimo šta ima ovde. Okej, ovde ima neki sto sa alatima. Vidimo ovde silni alati zakačeni na ovim kao kolicima. Šta je ovo, nemam pojma. Ajmo da vamo da vidimo šta sve ima. Dalje. Ovde, čekaj, stane malo. A sad ja to vratim u krug, samo mi kaže. Da. Znači, ovo je toliko veliko da ja mislim da ću da se izgubim. Ajmo vamo. U stvari ovde nema ništa. Okej, dalje. Aha, ovo je ona kao streljana. Gde kao gađamo, čekaj da imamo. Evo, imamo M-ku. Bam, bam, bam. Dobro, je dosta. Malo više pojačao, da bih mogao da čujem sebe. Ajmo da sklonim oružje. Ovde isto neki ćorsokak. U stvari nije, evo ovde prolaz. Okej, šta ovde ima? Okej, ovde ima isto neka mašina, to je strug. Ovde ima neki sto sa nekim papirima, neki nacrti. Ovo šta je ovde? Isto nešto. Okej, ima ovde kao za da pijemo. Ajmo da vidimo šta ima ovde, isto neki sto sa nekim papirima. Neki ormar sa nešto unutra. Da, ovde ona soba sa krevetom. Okej, ovdje imamo laptop i možemo da stanemo na njega. To ćemo posle. Ajmo da istražimo još malo ovdje bunker. Da vidimo ovdje šta ima. Okej, mogu da trčim, to sam izgleda zaboravio. Ovo izgleda neki magacin. Pošto meni liče na neki magacin za kao odlaganje oružja i municije. Tako da ajmo mi da se vratimo ovdje. Okej, ovdje vidimo, znači, delovi, znači od pušaka, ono, kundak, ono, udarna igla, ja mislim da je ono. Dobro.
Dobro, ovdje isto ovaj hangar, ovdje imamo isto te kao bukvalno za pravljenje oružja. Ajmo da vidimo šta ima na ovom laptopu, da stanemo ovdje. Okej, crni ekran. Digrete, Amigara, Emilio, ne znam španski. Jebote. Bum. Toliko da vidim. Pojavila mi se neka žuta tačkica na mapi. Ne znam šta je to, okej, okay, to je ovo na mostu. Onaj moj motor se disponovao. Okay. Eto, kažem ja ovdje motor. Okej, okay, sedam ovdje u mesa. Auto mesa. Pao je noć, okej. Okay. Inače, približavamo se ovoj tačkici, šta je ovo, neka lokacija. I... ok, dobili smo novu, koja se nalazi... Ujebote. Da li me ti sprdaš da ja sad moram da vozim skroz do Los Santosa, gdje onaj veliki most. Okej, okay, ljudi, evo ga, približavamo se, a sam vozač, znači nema šta. Ovaj, približavamo se ovoj drugoj tačkici da vidimo šta ovdje ima. I ako mi samo kaže da sam, okej, okay, jednoga crni marker, znači tamo sam mislio, opa, ovdje neki auto. Okej. Okay. Ovdje vidimo balase. I neki kombi. Pretpostavljam da će moj kombi, da krademo, a ove balase da pobijamo i da ukrademo njihovoj kombi. Ok, oni nas izgleda ne vide još, tako da ja mogu lagano samo da uđem u kombi i da... Ok, nešto se opet desilo, izgleda da su me primetili ili... Jao, majko moja mila, gledaj šta ih je. Ujebe, uje. Ne. Dead. Ja sam dead. Dead. Ujebem ti mater. Evo me ljudi, znači po drugi put stižem ovdje. Evo ga ovdje, ok, sad smo došli sa kontra strane, tako da ću sad blago da se okrenem. E sad, plan mi je da pre nego što ja dođem do ovog kombija, da ja njih lepo izrešetam na vreme, da ne bi oni meni opet izrešetali, jer, znači, automatski čim se ona kad scena prekine, znači ona odmah 300, znači, ajm, pale i svi u mene, opa. Tako da, tebi ćem da lupam iz ugla. Dobro. Dobro. Vas sam izrešeto. I, ajmo ovako.
Jedna bomba tebi. I jedna bomba... Ne, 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 ne! Znači, za malo... Ajme ove pumparice, neka mi ih ruke, ja mislim da sad... Da će bude malo bolje. Ok, ljudi, mala... Neprikladnost. Morao sam začet da prekinem snimanje. E, doći ti piste. Mamu li vam jebem, dođi se, dođi. Dođi, dođi. Jebe mi ti, dođi, dođi. Ajde. Uhuuu! Ok, Abaste, Los Santos, Skora, PD. Neću da čitam jer ništa ne razumem. Demigrante, Amelio, Deradar. Ok, pošto se sad ove majmune koliko vidim, rešio se. Samo me sad brine da me oni ne prate i jebe mi usta. Mapa. Ok, ovde. Dobro. Ok, ljudi, evo nas, stigli smo konačno do bunkera. Inače, ja mislim da bi trebao... Ok, ništa. Crno je opet. Ok, u bunkeru smo. Production, nešto... Zašto ovo čitam dole, ne razumem, ne znam. Ok, sada ovdje možemo da dobijemo po 1000 dolara, maksimalno. Dobro. To je to. Ok, aha, znači sad smo dobili ovdje, ok, nice. Znači ovdje možemo sad da skupljamo ove kao... kao ove pare, međutim sad ovdje nema ništa koliko vidim. I možemo ovdje lagano da sačuvamo, što ću da sačuvam odmah, ovdje, yes. Evo ga, sačuvano. I sada se ovdje spavnamo. I to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Ako vam se svidio, razvalite to like dugme. Kliknite zvonce ako hoćete da, eto, da vam stižu notifikacije ako hoćete, ja vas ne teram. Pretplatite se na kanal, a do sljedećeg klipa. Pozdrav!